Mi smo danas konferenciji izabrala predsednika, zapravo bivšeg predsednika, a sadašnji predsednik, mislim da to je ono što ste sami videli, izabrali smo novog gradskog odbor. Mi ćemo sa konstitucijom našeg odbora nastaviti za par dana, tu ćemo izabrati i izvršni odbor i potpredsednike i to će onda biti u globalu. Sada, zbog danas smo to uradili zbog vremena, jer ste nam rekli da ova sala je zauzeta i dobili smo sat vremena samo da to obavimo. Evo, mi smo to završili na vremenu. Ovo je bio stvarno svečani trenutak. Ja ponovo koristim priliku da se zahvalim svima mjesnim odborima koji su jednoglasno podržali mene i predložili za predsjednika gradske organizacije u Pirotu, što mi je čast i zadovoljstvo i trudit ću se da svojim radom doprinesem da je ugled Socijalističke partije Srbije podigne na mnogo većem nivou.